I ja bek da naložim ja vatru. A tam otac i mati piju kahu, kaj de naloži, pa laj vam. Sine, ja sam metno, znači, pucvali meći. Nema što nisam, ulja, prva, neće da krene, dimi se, soba iz gore, sve neće. Nađem ja nitro razređivač. I ja sam sad malo odvrnuo čep, bek da kapa dol da to krene. Čim sam ja digao vesu, sine, i naslonio čep, spade čep skroz. Jesi puno? Jebo, mati, samo reče, du, nešto. Puče staklo na prozoru, jebo ja, mati, i sva stakla na vesi izguliše, sva. Spade sulmar, sve spade i se zapali se sad, u ruci držim ja flašu, dopala je flaša, ima ono napola. Zapali se ruka i flaša i sve, otresaj, posobi, zapali se kauč, zapali se televizor, sve se zapali. Oj, majko, bori se tam, isto nešto u sobi. Ispade sad meni flaša opet u vesu. Isto, duuu, sad ide. Ali čuji na eksploziju tam sad. Kukla ili je. Ko u Kijevu, begu. E što tam viče kaj, u mate ti jebem nešto. Oj, tam je dreka. Udaram ja sad onim starim kaputom, gasim, televizor sine izgorio, samo ostalo gdje se pojačuje, ko bi onaj lampaš, jebi ga. A kaput? Ma ne vidi sad ništa, to je sam prozor. Od neko idu u vatrogasi, hika, stoji neko, neko ide, dobro, sve tam. Kaput se zapali. Ulazi u mene mati. Jede me mati. U mene je sine sve izgorilo na meni, obrve, kosa, sve. Ruke su ko čelične četke, znaš, ono, borci oni imaju. Ulazi sine u mene mati na vrata, isto ona opra, znaš, ona što ima tamo. Ovako je kosa sva crna. Šta bi jebuo ti se, ma šta bi? Sve, aj, pojavljuje se sine Velija. Sad je čovjek krvav, njeg je sumar ošino fistotka vode. Ja moram na te sine. Leva krv iz očiju čovjeka. Šta je sine ovo bilo? Rekao, neko je bacio bombu na kuću. Sad kada se će ja zapali, jebuo ti se, mate, odmah ide i klanje kukurban. Putin poslo, rakete. Ja! Rusija nas napala. Znači, sad je problem ovdje. Znam ja kada me komšije mrze, mater im jebe. Evo je kaj Hilmo hitio. Jebi mater, rešavaj Hilmo dok ja rastim ja. Što još gore, materijali moje, meni je po televizoru ostalo za skonunu crvenu što sam ošino u nju dolu u žvincama. Često mara kada registrujem kola tad. I to je izgorelo. Do pola. Dobio sam 220 maraka za etu. Godinu dana je Velija ispitivo šta je to se desilo, nisam smio reći.